Dobar dan, ja sam Easy Linguist i tu sam da vas ubedim da nemački jezik nije težak. Počet ćemo sa prvom lekcijom. Za početak ćemo naučiti nekoliko korisnih fraza koje možete upotrebljavati pri upoznavanju sa nekim ili ti pri prvom kontaktu, a nakon toga ćemo naučiti neke osnovne gramatičke elemente. Prvo pitanje koje treba da naučimo je kako se zoveš. Na nemačkom je to wie heißt du. Odgovor bi bio ich heiße ili ti zovem se i onda kažete svoje ime. Ich heiße Easy Linguist. Na drugi način to isto možemo pitati kao wie ist dein Name, odnosno koje je tvoje ime, a odgovor bi bio mein Name ist, moje ime je. Sljedeće što nekoga možemo pitati je wie ist deine Adresse, koja je tvoja adresa, na što bi odgovor bio meine Adresse ist, moja adresa je. Zatim, wie ist deine Telefonnummer, koji je tvoj broj telefona, na što odgovaramo sa mein Telefonnummer ist, odnosno moj broj telefona je. E sad, da bismo mogli u potpunosti odgovoriti na ovo pitanje, potrebno je da znamo brojeve, tako da ćemo sada naučiti brojeve od 0 do 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ako ste dobro pratili današnju lekciju, mogli ste da zaključite da mein, odnosno meine, znači u prevodu na srpski jezik moj, odnosno moja. Dein, deine, tvoj, tvoja, vi, koje, kako, i da ist znači je. Kad smo već kod ist, možemo da naučimo i ostale oblike glagola sein, koje moramo učiti na pamet jer nisu pravilni. Ich bin, ja sam, du bist, ti si, er, sie, es, ist, on, ona, ono je, wir sind, mi smo, ihr seid, vi ste, sie sind, oni su, und sie sind, vi ste. Ono što je bitno da napomenemo je da ako nekom persiramo ili se obraćamo učtivo, nećemo im se obraćati kao u srpskom jeziku sa vi ste, nego sa oni su, sie sind, i u tom slučaju zamenicu zi pišemo velikim slovom, a u svim ostalim slučajevima pišemo je malim slovom. Kad smo već to naučili, možemo da kažemo i ich bin im Klassenzimmer, ja sam u učionici. Pitanje se postavlja tako što glagol dolazi na prvo mesto u rečenici. Bist du im Klassenzimmer? Da li si ti u učionici? Odgovaramo sa ja ili nein, odnosno da ili ne, i to ja ich bin im Klassenzimmer ili nein ich bin nicht im Klassenzimmer. Wo bist du? Gde si ti? Im Garten, u bašti, im Park, u parku, im Kino, u bioskopu, im Theater, u pozorištu, im Zimmer, u sobi, in der Schule, u školi, in der Arbeit, na poslu. To bi bilo sve za ovu lekciju. Za vežbu sami napravite pitanje i odgovore koje možete napisati u komentarima ispod videoklipa, a mi se vidimo uskoro. Ćus!